Za kraj ćete čuti čovjeka od koga je sve ovo počelo, bar kada je u pitanju Beogradski centar za bezbednostnu politiku, a to su sočinjenije i sogrešenija raba Božijeg, ali neverničkog, Miroslava Hadžića. U pet slika. Nisam bio rad da pričam ove priče, ali iz lojalnosti prema centru sam prihvatio. Računam na vašu maštu i imaginaciju. Ja sam pokušao da napravim nešto što se zove pet slika i onako kako ja mislim da se možda pišu predlošci za neka scenarija. Slika prva, tužibaba. Pojava prva, mizansen, institut društvenih nauka, zove me direktor da dođem kod njega, ja dolazim, on malo brižan, daje mi dopis iz generalštaba i fasciklu 100. Načelnik generalštaba, znači 1997. se žali mom direktoru instituta da ga ja grdim javno i svemu tome je priložio fotokopije različitih mojih istupa, a ja nisam mogao da prođem pored toga čovek koji je stalno imao potrebu da dokaže da je intelektualac, pa je čak govorio da čita knjigu dnevno, pa kad sam ja izračunao koliko je to stranica, najblaže rečeno sam se začudio. Isti taj pojava druga, vlada Srbije, 2002. godina, lica potpredsednik vlade, gospodin Timotić i ja, potpredsednik vlade, isti bivši načelnik generalštaba, prvo mi široko grudo oprašta to što sam ja njega javno rezilio, i pita za savete kako da reformišu sektor bezbednosti. Ja u tom trenutku shvatam da ni on, ni vlada, ne ova je vlada ovde, nemaju predstavu uopšte ni šta je sektor, ni šta sa njim da rade i, nažalost, to se vrlo brzo potvrdilo. Slika druga. U Institutu društvenih nauka, pošto je tu Institut za filozofiju i društvenu teoriju, srećem direktora, maj 99. ja tek pušten iz pritvora, srećem direktora instituta koji mi kaže: očekivao sam svakog dana vest da si herojski poginuo na frontu. I sad, flashback, to mi je bilo likovi, znači, odveden sam 9. aprila u tajni zatvor, SDB, služba državne bezbednosti, zašto što sam dao, inače danas citiranom kod nas u medijima, stručnjaku za jugoistočnu Evropu, Bodo Weberu, dao knjige bivše države i bivše vojske, jer on radio svoj magistarski rad, pa mu je to bilo potrebno. Ovi su ga negde preselili, već je bilo počelo bombardovanje, oni ga preselili, našli to, došli do mene i tako dalje. I tu otkrivam razne, ili saznajem, učim. Tad sam shvatio da, koliko god sam pročitao zatvorske literature ili literature o zatvoru, ona može vam biti od koristi, jer vi kao prepoznajete, aha, vidim mehanizme, vidim situacije, ali istovremeno može i da vas zastraši dodatno, jer tek onda počne da vam radi šta li sve ovi mogu da mi rade. I tu sam dobio jednu dobru pouku, poduku, što bi rekli, od jednoga od tajno službujućih agenata. Oni su pokupili oba moja računara i svašta nešto. I na kraju, pre nego što su me predali vojnoj službi, on je rekao: pa nemoj bre da pišeš kad ne znaš. I otprilike tu mi je uneo crv sumnje koji me i danas drži. I dakako, pojava druga, centralni zatvor, vojni blok. Upravnik zatvora obilazi, za njim ide batinaš i on izdaje zadatak koga i koliko da bije. Taj batinaš inače svako večer krene od ćelije do ćelije pa u krug. Kad je otvorio moja vrata, dobio je bio zadatak da me bije. On je otvorio vrata, držao je pendrek i zastao je. I zalupio vrata besno. Ja nikad nisam ustanovio, pitao sam se zašto me nije tada izudarao. Da li je video strah u mojim očima?
da li ga je seda kosa odvratila, ali sve vreme to, slušajući ga kako bije, pitao sam se koga on u stvari bije, koga on to i zašto bije. I iz svega ovoga što, normalno, ja samo pričam telegrafski, 210 stvari nesumnjive. Ako služba državne bezbednosti i nema nalog da vas ubije, ukloni, ona će da vas gotovi herojsku, ako može, ako ne može, neku drugu smrt. Vojna služba bezbednosti, ako i nema pravih argumenata, ona će da dokazuje da ste vi odali državnu tajnu koja ne postoji, tajnu države i vojske koja više ne postoje. Slika treća. Golemački zort ili pogolemi zort. Mizansen, kancelarija predsednika Skupštine Savezne Republike Jugoslavije, gospodin Timotić i ja i predsednik Skupštine, u tom dan, dva, tri pre toga uhapšen potpredsednik vlade kao špijun američki. I predsednik nas moli da uzmemo učešće u radu na izradi novog zakona o službama bezbednosti, formirana grupa i među ostalih i profesor Bogoljub Milosavljević, tu smo se i upoznali koliko se ja sećam. Zakon za mesec dana urađen. Moja utisak i tada i danas je da su se oni uplašili da će sad služba vojna da krene da hapsi redom sve ove sa republičkog nivoa i da su zato žurili da usvoje zakon. Urađen zakon i juli 2002. godine usvojen zakon savezni u kome imamo sve instrumente i procedure za demokratsku civilnu kontrolu. Jedino je izbačeno obaveza lustracije i obaveza otvaranja tajnih dosijeja. Ista ta vladajuća garnitura dve nedelje kasnije u Skupštini Srbije usvaja zakon o BIA bez ID od demokratske kontrole i taj zakon i danas na snazi. Slika četvrta, mentalni kaplari. Uvek su gori od onih koje mi inače imamo kao stereotipiju čizmaša koji nas jure ili jure one koji su služili vojsku. Prva pojava, general koga je neki vozač na gazeli sekom u put, došli su u konflikt, general civil, iznerviran, ljut, uvređen, zove svog ministra i plače mu na ramenu da ga je ovaj maltretirao, ministar vojnu policiju, vojna policija ode u hapsi civila, izubija ga, posle toga izda zajedno saopštenje sa ministarstvom unutrašnjih poslova, da su stvari oni pomogli ministarstvu unutrašnjih poslova. Pojava druga, prijem, general, jedan kome sam bio nekad predavač, mi se žali kako ih ministar tretira ko pačavre, kako briši njima pot, kako ih psuje i svašta im radi. I pojava treća, ministar, sada drugi, zove komandanta vazduhoplovne brigade i naređuje poletanje helikoptera, znate kako je ta priča završila. Poenta je u tome da niko od ovih generala nije imao petlju da se suprotstavi. I to me podsjeti na jedan vic, mlad pukovnik, ranjen u ratu, dovežen u operacijnu salu, operacija tako da mora da mu odvoje glavu, pa da izvrši operaciju, pa da vrate glavu. Taman su mu odvojili glavu, stiže kurir, depešom napređen u generala. On ustaje sa stola. Druže generale, ostala na glava, što će mi glava, ja sam general. I slika peta, time završavam. Nije to nova pojava ni u Srbiji, ani drugde, to je pojava takozvanih ljudi toljagaša. Ljudi koji javno toljagaju po svim onima koji misle drugačije. Metafora za to je đuka koji svuda gde god može udara, a takvih je koliko hoćete. I njihov je osnovni posao javno pljuvanje i satiranje. I da ponovim ono što sam već pre neki dan rekao,
muka je biti Đuka. Hvala.